Dobar dan i pozdrav svim gledalcima Sport kluba. Dobrodošli u našu emisiju Večiti u Euroligi. Sa mnom, kao i do sada, Vlada Dragutinović. Dobar dan i dobrodošli. A danas imamo čast da predstavimo Saša Ozmo, novinar Sport kluba, jedan od najzaslužnijih zašto pre svega sajt Sport kluba tako dobro izgleda, a i da malo zaokružimo priču svih ljubitelja košarke koji rade na Sport klubu. Saša, dobar dan, dobrodošao. Hvala na pozivu i radujem se da se družimo i pričamo o basketu. Saša, znamo, eto, malo Vlada i ja smo imali priliku da te bolje upoznamo, koliko voliš košarku i kroz neko, da kažemo, neposredne razgovore ti pamtiš ozbiljne podatke koje ja mislim i na Wikipediji ne mogu da se nađu. Pa ajde ovako, da ne bi išli mnogo unazad, prvo mi reci kakvi su ti utisci oba naša predstavnika u Euroligi, kako ti izgledaju. Nemoj da ideš mnogo unazad, nego recimo u odnosu na prošlu godinu, ali već sad možeš da kažeš i u odnosu na početak sezone, jer je došlo do dosta promjena. Kako ti vidiš Večite u Euroligi? Očekivao sam da će Partizan imati bolji skor od ovih 12-13, naročito na... Neko je rekao, ne znam da li baš kod vas u podcastu ili u nekom intervju, da je možda Partizan za njegov ukus, ne mogu se setim tačno ko je rekao, da je malo prerano dostigao vrhunac. Bojim se da sam bio to ja, ali da, Janić je bio gost u emisiji, čini se. U tom trenutku nisam bio saglasan, ali ispostavilo se da si možda i bio u pravu, s tim što naravno ima još vremena da se sve to ispravi. Mislim da navijači Partizana još ne treba da paniče pod znacima navoda, zato što Partizan ima jako povoljan raspored do kraja. I mislim čak i neki jaki rivali im dolaze, recimo Real, mislim da je 31. kolo. Ako oni do tad budu zagarantovano prvo mesto, možda i uđu malo opuštenije i tako neke kalkulacije, ali hoću kažem, očekivao sam da Partizan pogotovo na osnovu početka sezone i na osnovu nekih najava, samopouzdanja i kako je to sve izgledalo kao da se baš kontinuirano raste, da mogu čak i da konkurišu da nema opšte play-ina. Zapravo sam mislio da čak možda i domaći teren nije nedostižan. Kad je reč o Zvezdi, moram da priznam da me ne iznenađuje mnogo, s obzirom na to kakav je sastav formiran u predsezoni. Bilo nekih, za mene, iznenađenja, nekih stvari da sam u prognozi bio potpuno omanuo, recimo za Joela Bolomboja. Uopšte nisam verovao da on ima kapacitet da ovako dobro igra u kontinuitetu i uzevši u obzir kakve je uloge imao u prethodnim klubovima. I jednostavno nisam mogao da može da iznese, da tako igre, tako kontinuirano doprinosi. I ja znam da nekim navijačima koji površno prate, možda neki njegovi pokreti estetski ne deluju baš najkošarkaškije, da kažemo, ali efikasnost je svakako tu. I mislim da će sledeća sezona biti dobar test za njega, da vidimo da li on može da održi tako nešto. Recimo, za mene prijatno iznenađenje, evo sad mala digresija, Matijas Lesor. Mislio sam da neće moći da kod Atamana igra tako dobro kao što je igrao kod Obradovića, ali ispostavlja se da je on čovek definitivno jedan od najboljih centara u Evropi. No, da se vratim na Zvezdu, jako me bio obradovao dolazak Šabaza Napiera, kojeg sam pratio još, ono, sećam se da sam baš pisao veče vest nakon što je uzeo onu NCAA titulu, kad je dao onaj koš i celo to ludilo prošle sezone u Armaniju, mada sad neki tvrde da nije to baš tako, ali eto, on im je de facto okrenuo sezonu kada se on vratio i kada se vratili još neki igrači iz povrede. Taj potpis me baš obradovao, u smislu da će biti korisan za ekipu, a ispostavilo se sasvim suprotno, ali i tada se znalo da imaš prvo igrače koji na spoljnoj liniji koji ne igraju u oba smera, mada Teodosić, evo sad vidimo, igra najbolju odbranu u životu, ali svejedno i Napier i Nedović i Teo, ti znaš da su to trojice igrača koji su skloni povredama. Dakle, mogao si da računaš te ovo koliko on igra i kako igra, za mene je možda i najpozitivnije iznenađenje u Zvezdi ove sezone, ali znao si da će biti problema te vrste. I Napier je i preskočio neke utakmice, Nedović je preskočio neke utakmice. Ali rezultati su ti u skladu, mislim, broj pobeda sa očekivanjem, to da, ako sam ti dobro razumeo. Ne mogu da kažem da, mislim, uvek ti misliš da nešto može i ti kad objektivno pogledaš, nema 10 utakmica na kojima je Zvezda nadigrana u potpunosti ili izgledala, na primjer, onako kako je izgledala protiv Reala u areni, što je poraz kao sam poraz, to nije bio iznenađenje, ali mislim da je to onako najmučniji utisak gledanja neke utakmice bio ove sezone, jer ti vidiš da prosto nema nikakve šanse. Pritom, Real tu, ako je odigrao
jednu ispodprosečnu utakmicu, a rešio je to bez ikakvih problema. Tako da broj pobjeda verovatno je mogao da bude i veći. I sad tu uvek imamo ono šta bi bilo kad bi bilo Zvezda je imala i taj Žalgiris na početku sezone. Dobro, ali u skladu sa tvojim nekim očekivanjima, to je to. Možda pobjeda dve više. Da, ajde onda ćemo odmah da pređemo na utakmice same. Prva utakmica je bila Zvezda Valencija, ali tako? Kako si vidio tu utakmicu i Vlado, naravno, posle se ti nadoveži, obzirom da sam ja dosta pričao o tome? Moram da priznam da sam jet lagovan gledao tu utakmicu, ali ono što mislim je, naravno, svakome upalo u oko jeste Nedović. Mislim, i on za sebe voli da kaže da je igrač ritma i da tako kada krene da ga treba pustiti, što mislim da Sferopoulos dobro radi sa njime, da ga nekad dozira, a mnogo češće ga pusti, pogotovo kada mu krene dobro. I nema sumnje da je on prelomio tu utakmicu i možda nisam očekivao da se Valencija tako brzo preda. Sad ne znam koliko to ima veze sa ritmom utakmica, verovatno ima mnogo i oni su znali da im ide Alba i da sad ako ovde poginu da možda i tu mogu sebi da naprave problem. To je nešto što svi timovi rade ove sezone i što je jednostavno neminovnost. Evo baš i Kalini sad pre neku noć rekao da prosto i on koji je toliko iskusan i toliko evroligaških sezona preturio iza glave da jednostavno ne može da pojmi koliko ima utakmica i koliko mu je naporno. Sama ta utakmica, eto, osim Nedovića, jedna, mislim da je Zvezda trebalo da dobije Valenciju i u gostima i da Valencija generalno, mislim, bilo je to manje više na jednu loptu se igralo i to i sa Baskonijom i bio sam prilično siguran da će Zvezda sada pobediti. Mislim da su timovi kao Valencija i Baskonija su jako nezgodni, ali generalno sa navijačima i sa nekom malo koncentrisanijom partijom ti treba da ih dobiješ kod kuće. Mislim da bi Zvezda i dobila i Baskoniju, da je igrao Teo i da Howard, mislim, on zna da uleti u takve utakmice, ali ne mogu da kažem, Zvezda je imala situacija ove sezone gde ti kažeš, na primjer, ne znam, drugar mi pošalje poruku, gledaj, ovi nam dali 15 trojki. Ti kažeš, po 15 od tih je bilo 13 otvoreno. Ovo sa Howardom baš i nije bilo tako. Da, znači, stvarno je čovjek ispogađao i neke nerealne šuteve. Imao i Vanja, onaj šut sa 9 metara. Tako da mislim da timovi kao što su Valencija i Baskonija, naravno da su za respekt, evo oni su tu na granici da uđu u play-off. Mislim da Zvezda i Partizan takve timove uglavnom dobijaju kod kuće i treba da ih dobijaju kod kuće. Vlado? Ja, dobro, da, posle jet lega. Ja sam onako, kažem, gledao sam tu utakmicu. I naravno, pred neku utakmicu razmišlja šta je, kako je, jeli Valencija, neka jedna ekipa, jeli uz, da kažemo, uz Baskoniju, recimo uz Virtus, koji igra onako zaista odbrano, onako jako teško, čvrsto, protiv njih se izuzetno teško, bilo ko razigra i uvek su te neke rezultate, da kažem, tesni. I ono što mi je ono upalo u oko, praktično prva četvrtina, 12-11 rezultat, pokazalo se na početku da Zvezda odma u startu je odgovorila na taj ritam, možda napadački, odma nije ušla u pravi ritam, ali čak i bez Teja i bez Nedovića zaista su odigrali tu prvu četvrtinu onako baš momački, snažno i od starta praktično najavili Valenciju da nema puno tu šta da traži. Naravno, kasnije ulaskom Teja, pa Nedovića, odnosno, krenuo jednostavno napad, cela kreacija. Meni se čini da, naravno, Nedović je neko ko je to, ali čini mi se da Teo je tu utakmicu onako ko nekako krenuo, razigrao sve igrače, ono praktično Jadraitis koji igra fantastično, Bolombo i Luka se tu. Svi su praktično, jednostavno, kad Teo krene i kad pravi kreaciju za ostale, praktično ostali samo treba da ga isprate, pa čak i to bio tu utakmicu dobro odigrao. Jako pristojno. Svi pa mislim, dobro, ako njega smo prozivali nešto ovde u zadnje vreme, on se još negde muči, traži sebe, verovatno, ali eto, kažem, eto, tu utakmicu, čini mi se, zato mislim da je Teo neko koji je onako tu utakmicu, čini mi se, onako, ono, od tih nekih, da kažem, eto, prvih 5 minuta, druge četvrtine, jednostavno, stavio neke ljude na svoje mesto, stavio njihovu odbranu na svoje mesto i čini mi se da je on nekako taj koji uneo taj preokret i posle kasnije jednostavno i te cele igre, svega ostalog, jednostavno čini mi se neko i to što kažeš. Ne vjerujem da je Valencija se predala, ali nekako su pali i Zvezda je kasnije prosto rutinski odigrala do kraja tu utakmicu, držala sve vreme, ono, dvocifrenu razliku i prosto svi igrači su dali svoje doprinos i zaista onako bila lepa utakmica za ove gledanje. Čvrsta, jaka i naista ona lepota Teja i sve to što je izmišljao i naravno šutevi Nedovića koji zaista i prodori koji zaista deluje onako baš za uživanje. Da, to je utakmica gde i dobro on rekao, ja tu stvarno sam skroz saglasan sa Vladom, da
konačno ili čak više šta je upotrebio, nisam čuo za Tobija, jer zaista nazvati igrača pojačanjem, a ne dobija četiri, ja mislim da četiri utakmice nije dobili, je možda jednu dobio minut i po prostora da igra, malo je, jel tako, nezgodno, pogotovo obzirom da znamo da je došao iz jedne Barcelone, jel tako, i moramo da pohvalimo, kao što ga, jel tako, i kritikujemo nekada, da je zaista Tobi imao i više nego pristojnu rolu protiv Valencije i pokazao da takva rola od nekih, ja mislim da je možda i dvocifren bio, ali oko desetak poena sigurno, toliko znači Crvenoj zvezdi. A ono što je ta utakmica donela, tu širinu u napadu, jer Zvezda kuburi hronično sa problemom dva najbolje igrača na centarskoj poziciji kad su zajedno u ekipi, to je Bolombo i Luka Mitrović. Jednostavno, jedan je siguran šuter, konstantan šuter i onda se amo sa njih pomažu punu reketu, pune reket odbrambeni igrači i to je automatski dodatni hendikep koji Crvenoj zvezdi otežava tečnu igru, prodornu igru sa Nedovićem, tako da je ta mini rola Bolomboja izuzetno važna. Meni je samo krivo što nije ni sa Albom dobio malo veće minute, jer smatram da je trebalo. I tu ću još jednu stvar da kažem koja mi je jako važna za Valenciju, početak utakmice. Četiri minuta, ja mislim, nisu dali koš. Tvrda odbrana, na ivici faulova, sve suprotno protiv Barcelone, otpečat ćemo, idemo redom. Tako da, to je nešto što volim da apostrofiram. I zaista, ovo što si rekao, Nedović ih za 18 minuta, ona lakoća postizanja poena, igrač u ritmu, osetio ih je, pričali smo, ali tako, utakmica da se prodaš, ono što se kaže. Mislim da ovo što je Vlada rekao važi za većinu zvezdinih pobjeda. Da je Teodosić taj u suštini koji je pokrenuo, a kad je reč o Tobiju, kod njega se vidi koliko čovjek jednostavno nema samopouzdanja. Ali šta treba više uraditi, jer ja mislim da je zaista dobija sjajnu podršku s tribina. A Sveropulos ima jedan vrlo blag pristup njemu, nema uopšte, njegove se greške... Čak mu damo i podršku ono kad su ga svi maltene otpustili. I složit ćeš se, niko ne apostrofira njegove greške, on nema razlog da se osjeća tako, a odmaklo je dosta. Ali ti vidiš po njemu, mislim, i po pokretima i po svemu. Mada zadnje dve utakmice su pokazale zaista da imam utisak da je valjda i on shvatio da ima svu podršku. Meni je veći problem iskreno s njim u odbrani. Tako je, apsolutno. I u prostoru, mislim, u napadu sam stvarno očekivao, gledajući kako je igrao sa Dončićem u Sloveniji, kako je igrao već godinama sa Dončićem u Sloveniji, i ovo što smo ga gledali, naravno, i u toj Valenciji, on uvek je dobro kapirao te playmakere koji imaju žicu da ga pronađu i dobro se otkrivao i čvrste blokove pravio pod uglovima kakvi treba. Sad nekako kao da nije bio to taj čovjek. Dobro, mene je Teo nekad u kombinaciji s Teom, on podsjeti na to sa Lukom, jako dobro ga Teo, čak i jedini ga čita, ostali ne vidim da mogu da... Bilo je dobro ono kad mu je pokazao, sad da, imam utisak da ovo, ali ajde da kažemo da ako je već spojio dve utakmice pristojno, da samo nastavi, ipak ima još 9 utakmica u Euroligi, znači će svaka njegova rola, tako da saglasni smo da je s mrtve tačke se pomerio. Ja bih samo dodao još ovo Saše, tamo dao taj neki dobar rod, recimo imao neko kao Lesori, jednostavno nekom igraču ima neke kvalitete koje se jednostavno lako uklope u neki tim, a u drugi ne. Tako da verujem da je, ono, kažem, eto, znaš, recimo taj isti Moneke koji je sada neki kao, recimo u prethodnim klubima, jel tako, nije se baš previše pokazao. Jednostavno, čini mi se da to se neko treba da klikne i treba vreme, tako da treba mu dati ove. Moram još da ti kažem, to je moj omiljen igrač Euroligije, ubedljivo čima Moneke, i smatram da od ove godine Vlado zapamti da li će ikad imati lošu sezonu, pošto sam ubeđen da svako ko razume košarku onog igrača će uklopiti. Ali vidjet ćemo, moguće da... Tamo polako prelazimo na ovaj Monako, jer u sredu je bilo Partizan Monako, ja sam opet, jeli, kao i Milutin dosta pričao o toj utakmici, tako da evo sad Saša tebi i Milutinu prepušta malo taj komentar u vezi svega toga što dešava u Monaku. Pa slično kao utakmica Partizana sa Panathinaikosom donekle, gde je išlo u jednu smeru da ti očekuješ da će to biti manje ili više uzbudljiva završnica i onda se samo desi neki pad, čak za razliku od Panathinaikosa gde su oni konstantno dobro igrali u četvrtoj četvrtini, Partizan je imao ovde jedno 3 minuta da ispravi svoje greške. Bio onaj period na 69-61, kada se tačno čekalo ono, ko da koš, ako da Partizan sledi time out, ako da Monako, gotovo. I desi se šta se desi, James da onu nerealnu trojku u faulu i tu se prelomila utakmica. Mislim da ne znam otkud toliko praznih minuta u igre Partizana.
prava reč, neću ništa dodati, Vlado, zaista ovo je nešto što sam bukvalno htio da kažem. Ne može, ja mislim da takav je kvalitet Evrolige da ne može ni jednom protivniku da se dozvoli 2-3 minuta loše igre, a Partizan je dozvolio, ja mislim, 4 ili 5 minuta bez koša, prazne minute, Monako je prejak, predominantan u individualno, a samim tim i Saša ih je zaista utego i timski da igraju. Pričali smo puno o Mike Jamesu koji zaista neprepoznatljivo igra, nesebično, racionalno, timski podređeno i kad osete krv, što se kaže, ne praštaju. I mislim da je Partizan zaista, eto, nema šta da dodam, izgubio u tih 5 minuta, a do tada je zaista bila utakmica kako se igra protiv Monaka. Držiš ih tu, oni su čak i meni pokazivali u nekim momentima nervozu, kao jednu vrstu frustracije da vide da s Partizanom ne može lako. I onda taj pad od 4-5 minuta bez koša, čak ja ću reći, nije to otvoreni šutevi pa su se promašili, bez ideje u napadu, bez dobrog ritma, i jednostavno to nije bilo posle realno da se stigne. Apsolutno, mogu samo eto dodam da zaista eto, možemo da pohvalimo Monako, zaista možda i najatletskiji ali, tim u celoj Evroligi, ali ono što je definitivno problem Partizana, ovo nije prva utakmica. Sad, da li su to prvih 5-6 minuta u prvoj četvrtini, drugoj ili četvrtoj, vidimo da na već 5-6 utakmica Partizan dozvolja prosto da prođe 5 ili 6 minuta bez praktičnih šuta na koš. Setimo se ovde čak i u areni, mislim, protiv Makabija je už prvi kad je bilo samo 2 šuta na koš. Znači, uopšte ne govorimo o nekim promašajima, nego jednostavno izgubi se napad i to je sigurno neki problem koji se ponavlja uz, naravno, jeli, posle izbacivanje lopte, ali to ćemo uz ovoj sledeći od ove utakmice kad budemo komentarisali. Ove, zaista to je neki sigurno problem koji, jeli, to je nešto stvar na stručnom štabu i na ljudima koji to već rade. Imam za obojicu pitanje, isto što mi postaje čudno, nikako da se upare dve dobre utakmice Dožara i Pantera. Uvek jedan toliko ekstremno iskoči, drugi ostane u senci. Da li vidite to, da li mislite da to u budućnosti će morati Željko da poradi, da jednostavno obojica daju, jer kao da liderstvo jednoga potisne drugoga, ili se to mislite da je slučajnost? Pa interesantno je to što si rekao, ali mislim da ne bi trebalo da bude tako, uzimajući obzir kakvi su profili igrača. Kakvi su profili igrača. Ja nekad, evo, Panter je imao sezonu koja je ipak do sad, koja je ipak više uspona i padova i bila i ta povreda nego što je bila prošla koju je odigrao. Nenormalno, da. Zaista, mislim, bio jedan od najboljih igrača Evrope. Možda ima do toga, ja često pomislim da kratkoročno Partizan mu čak možda i odgovara jednu, dve utakmice kad nije bilo Pantera. Onda ovi drugi se momentalno probude i u takvim situacijama je Dožer bio taj koji je često nosio i veći teret. Ali oni sada, mene kod njega fascinira to, prvo što se apsolutno ne plaši ni jednog trenutka. Samo pričaš sad za Dožera. Nekako nenametljivo daje važne koševe. Nećemo prvo mi to iseći sa sajta te njegove koševe, a zapravo su mnogo puta bili njegovi koševi ti koji su bili tas na vaki neka polu distanca na isteku napada, uz odbranu koja je mnogo bolje od Panterove, kakva jeste, naravno. A Panter i onda Partizan tu jednu, dve utakmice odigra dobro, ali onda ti ipak treba čovjek što je Panter koji može da izmišlja poene, ono kad krenu onaj dribling, ti znaš da više sad zavisi samo od njega da će da pogodi ili neće, da to jednostavno ne može da se brani. Ali eto, interesantna ova tvoja observacija, nisam do sad razmišljao u tom smeru, ali po gledajući ih kao igrača, oni bi trebalo i tekako dobro da imaju suživot. Jel ti deluje ovo? Pa da, apsolutno da. Rezultat igra to pokazuje, mada kao što i kaže Saša, zaista bi trebalo po stilu, načinu i po svemu onome što traje da bude jednostavno kompatibilni i da to zajedno praktično iznosi. Jedan je kreator, jedan je više strelac i tako dalje. Ali da, čini se da nekako protivnici izgleda sad, naravno, ove sezone, naravno, više obraćaju pažnje na Pantera, tu ima nekih udvajanja i čini mi se da iz tih nekih udvajanja Dožer može da iskreira i da napravi i za sebe i za ostale. Zašto se to ne dešava, jeli, zašto i ima utakmica kao recimo ova protiv Monaka gde je zaista ovaj Panter odigrao i ubacio sve i neke šuteve izmislio, a gde je Dožer jednostavno nije se tu nešto izašao i čini mi se da neke te
rani faulovi, brzi faulovi, često ga neko izbace iz ovo iz ravnoteže, čini bez obzira što on onako deluje hladnokrvan i sve ostalo, čini mi se da to neko pomalo po njega utiče i negde neko čini mi se čim on napravi brzo ta tri faula, onda nestane, onda prestane da uzima inicijativu i da kreira, tako da možda su to neke stvari koje su se igrom slučaja poklopile, jeli, ali sigurno ima tu nešto verovatno jedno drugog vuče. Da, ali ja ću da se vratim jedan momenat kad Partizan imao, ja mislim, 5 pobeda u Euroligi, kad je bio najonako, kad sam i došao do nekog mog razmišljaja da mi je ovo prerano dobro ukomponovano, pogotovo što su pobede dolazile iz onog vraćanja minusa i sve je krenulo onako da se malo ipak neke stvari namestili, naravno potpuno zasluženo Partizanu, zato sam tad i rekao da je prerano došla ta vrsta forme. Njih dvojica su mi delovali kao najbolji bekovski tandem u tom momentu u Evropi. Danas, obično, jedan iskoči, a drugog nestane. Pa ćemo, eto, možemo i to da bude uvod za sledeću utakmicu protiv Virtusa. Slična stvar. Da. Panter kreće odlično. U tom momentima Dožer jednostavno, ajde, nećemo kažemo neprepoznatljivo, ali kako je razmazio i Partizanova i uopšte košarkašku publiku, nije to taj nivo utakmice kao protiv Žalgirisa i onog gde prosto čovek sam vuče Partizan. Pa evo, možemo i da krenemo, nebitno što su skoro u isto vreme odigrane, da se prebacimo u Bolonju, da. Fantastična atmosfera, prelep jedan derbi, podsjeća na one stare iz 2000. Početkom one derbije, kada Fortitudo, je tako Fortitudo bio Kimber sa Partizanom, zaista prelepa atmosfera iz Bolonje, bez ovaj, i malo, ovaj, da kažemo, posle Zvezde i Partizana, jedna od najlepših atmosfera, čini mi se, u ovom momentu u Evropi. Dobre. Onako energična, puna emocija, strastveni navijači, zaista nije ono samo stvar broja gledalaca, nego uopšte da, utiska ovaj. Pa evo, malo prođem utakmicu, opet, tri četvrtine, fenomenalno, zaista onako kako mislim da treba se igra tako veliki derbi, i opet pad, Saša. Samo bih hteo za Dožera da kažem, mislim da ne treba ljudi da zaborave da ipak njemu ovo prva sezona u Evropi. Uh-huh. I nametnula su se donekli zbog stila igra, prevashodno zbog uloge koju mu je Obradović namenio, nametnula su se poređenja sa Dantom Exumom, koji je ipak drugačiji skroz, da. Skroz drugi tip, ne, da. Drugačiji tip igrača i imao je evropsko iskustvo već. I mislim da će Dožer biti sledeće sezone još bolji. Ako ne bolji, a ono konstantniji. Ali ja moram sad sam tu tebe kažem, moje pitanje nije bilo usmjereno kao kritika Dožera, upravo Željku i treneru, da. I Partizanu, odnosno timski, kao, nije čak ne bi nazvao ni kritika, nego kao konstatacija, da. Zašto njih dvojica u istom momentu, u istoj utakmici ne mogu da doprinesu na visokom nivou. Apsolutno nije bilo upućeno ka Dožeru. Da, a prosto mislim da će i on bolje pohvatati neke stvari što se tiče razumevanja igre. Vlada spomenuo brze faulove, sigurno će on već kako vreme prolazi više znati šta sme, šta ne sme. Što se tiče utakmice, bio sam u areni, gledao Zvezdu i pogledao sam samo poslednju četvrtinu Partizana i Virtusa i eto, sad si spomenuo te preokrete, ono što je za većinu, ako ne i za sve te preokrete, bilo tačno jeste su se dogodili na krilima publike u areni. E, sada je Partizan bio na putu da napravi jedan takav preokret protiv tima koji možda sada jeste u blagom padu forme, ali i dalje najprijatnije iznenađenje. Imao je možda Partizan tu nesreću da se vratio Šengelija baš sada, iako nije on doprineo na način na koji inače doprinosi on, odnosno nekako, čak i ako on nema 20 poena, on sve kockice vraća na svoje mesto, tako da svi rade ono što inače rade, da ne moraju da nadoknađuju nečim drugim. I prosto mi nije jasno, toliko je bilo, moram da priznam, način na koji je Partizan gubio lopte u završnici ove utakmice, uz onaj sudijski previd, naravno, jedan, podsjetio me malo na Zvezdu, koja je gubila u tako nekim završnicama. Da, baš je, okej, bio je neki pritisak, ali nikakav poseban pritisak koji igrači tog kalibra, iskustva, razumevanje igre ne bi trebalo da prebrode, pogotovo u kontinuitetu. Tako da nije mi jasno kako je Partizan od onih 77-71 uspeo da ispusti. Ja sam ovaj, dva put morao da pogledam tu četvrtinu. Ja gledao sam prvo celu, pa onda jednom da vidim, jer mi i dalje nije bilo jasno da posle time-outa, bez ikakve, znači, euforije, bez ikako da kažem voda ušima, pa sad stižu rezultat, pa dođe do nekad greška, tako, pogotovo koji smo se bavili košarkom negde, znamo da ume, tako, igraš da upadne u taj mod,
A ovde bi iz time-outa, čak i neki jak pressing mi nije delovao. To nije da. Ništa mi nije ukazivalo da takve greške mogu da se dese. Jeste ono zaista katastrofalna greška sudija i treba reći. Mada što je najgore, gledajući... Niko nije provalio iz prve, da. Uopšte se nije delovao da je čovjek skočio iz auta. Međutim, tu imam jedno pitanje za Vladu. Da li smatraš da klupa Partizana, ne mislim na Željka, Željko ne može da bude na tome fokusiran, treba možda da ima uz ove tehnologije bržu informaciju, da potraži challenge ili da nešto uradi, da li uopšte i može da se traži za to challenge? Ja mislim da to ne može da traži challenge, ili da bi challenge može da se traži ako je nešto odsvirano. Ako ništa nije odsvirano, nema šta da tražiš, nema šta da se challenge-uje. Tako da to je mali problem. Samo je bila situacija jednom u milion se desila. Da, zaista. Ali, čisto kao pitanje, ne mislim da bilo koga osuđujem, nego samo... Ali ono što moram da kažem, recimo, je li već nije... bilo u poslednjim trenucima utakmica u prethodnom periodu. Partizanu se to često dešava. To neko izbacivanje i čak i sa strane, čak i ispod koša na svojoj polovini im se često dešava. Nije primećivano, možda nije toliko upalo oči, ali ovo zaista su četiri za redom, znači to su onako da kažemo eto, pionirske greške, da kažemo još u nekim kadetskim ili već kategorijama se to ispravlja. Ali čini mi se da je to nekako problem prateći je li Partizan nekog tog čovjeka koji izbacuje loptu u nekoliko navrata, jednostavno oni su imali otvoren pas prvi, oni nešto nisu davali prvi, čekali se neko drugo rešenje. Sad da li su to neke stvari sa timeouta, da li je to ovako, da li je onako, ali čini mi se da ono što je u ovoj utakmici bilo da je Partizan jedino na taj način mogao da izgubi utakmicu, ali čini mi se čak i da su zadržali loptu 5 sekundi pa da je protivnik jel se namestio, pa da su oni namestili odbranu, čini mi se da ni tad ne bi izgubili, ili čak da gađaš protivnika u noge ili pa ponovo traješ, to su mi neki jeli reakcije normalno, ali ovo zaista četiri za redom mislim da je onako neka stvar koja A i na sve to boli. Je Partizan mogao da dobije utakmicu, mislim, oni šut Lundberga preko Smajlagića. Apsolutno, sam samo da kažem, ali Vlado, to ne možemo da krivimo trenere Žeka, to se ne radi više sa igračima na tom nivou. Prosto demarkiranje, a kada nije neki visoki pressing ili zonski pressing, tu već može neka taktika da se crta. Jednostavno, ja mislim da i Željko prvi računa na to da je to nemoguće da se na taj način izgubi lopta. Ne želim da stavim u njegovu odbranu, ali jeste malo neverovatno da se na taj način tako iskusni igrači ponesu u takvim momentima. Jer ja mislim da je Partizan zaista njih psihički slomio. On je u 35. minutu delovalo sve. Znači se delovalo kao da nema povratka. Oni su bezidejno gledali. I bukvalno taj koš im je toliko otvorio mogućnosti da prosto im je vratio veru i posle moramo da se složimo. Vrlo težak šut Lundberga, dobra odbrana. Pre toga je Smajlagića. Tako je, Smajlagića. Baš je dobra bila odbrana. Ne možemo da se zameri igraču u defanzivi. Inače, ne znam da li delite moje mišljenje, ubedljivo dva igrača koje mi najviše napredovalo u odnosu na početak sezone su Lundberg i Kordinije iz Virtusa, uključujući sve ekipe. Uopšte nisam vidio takav prosperitet ni u jedna dva igrača kao u ta dva igrača koji su prvo uzeli tako važne uloge, sve stavili u svrhu rezultata, što mi je jako važno. Mi imamo klubove gde eksplodira, ne znam, Paris Lee, ali ekipa na 3-16. Tako je, 3-16, ja to ne računam. Nego da je ekipa igra dobro, a da njih dvojica tako važne šuteve uzimaju. Ne znam da li, eto, vaša neko mišljenje. Meni se Lundberg dopadao još u VTB ligi, kad je nenadano prešao u CSKA. Nisam ga očekivao tad u CSKA, ali od tad ga baš pratim i volim taj tip igrača. Znači, on stvarno toliko raznovrsno može da i prodor, i šut, i preko ruke, i iz driblinga, i iz kretnje bez lopte, ali nisam očekivao da može da bude jedan od nosilaca. Uvek je on bio idealan dodatak, ali baš da može ovoliku ulogu. I ono što je najvažnije, ja mislim, u vrhunskom sportu, u kontinuitetu. Tako je, jer bazi on pored Heketa uzima, pored Toto Šengelije, pored ozbiljnih igrača uzima na sebe. Jer to je iskreiran šut, nije on kod njega slučajno došla lopta iz neke rotacije ekstra pasa. Nego je preuzeo na sebe odgovornost i tako težak šut pogodio, neverovatno. Ja nisam gledao prve tri četvrtine, ali gledajući tu poslednju na telefonu u holu arene, činilo mi se da Smajlagić je primio taj koš u trojku preko ruke, ali to je bila izvanredna odbrana. A prethodnih nekoliko puta mi se činilo da je Koprivica prilično lako probijen. Ne znam šta je on
u prethodnom delu. Pre toga je bio opet out i greška Lundberga kada je dao lag zicer. Bilo je dve, tri situacije da je na preuzimanju, preuzimanju Koprivice samo prođe i položi. Ali hoću kažem da u momentu kad je Partizan pravio najveću seriju, oni nisu imali ideju kako daju Partizanu koš. I šta se ispostavilo? Jedino iz auta i nekog prekida i to na foru mogu da daju. I te dve fore su u stvari vratile im samopoznanje, vratile ih skroz u igru i onda taj težak šut. Jer svi mi znamo, nekad sreća mora malo, jel tako, i da te pogledaju i da te... Ga je on uzao, mislim. Da, ali hoću ti kažem, do tog momenta oni nisu imali ideju kako Partizanu daju koš. I daju iz dva auta, pri tome ovo na Lundbergu je nešto ostalo par sekundi do kraja. Da, manje, mislim da je nešto sekunde, ispod dve sekunde. Jeste. Mislim, to... ako uporedimo utakmice u Beogradu... Malo bi se vratilo, jeste. Da, ovo, znaš, se čini da je Partizan mnogo bliži pobedi bravo. Bio sad jeste. Nego što je bio, iako je ovdje imao šut za pobedu u Kaminskom, što je izašlo. Jeste. No dobro, ali čisto se vratimo na Lundberga, znači to Banki trener ima zaista veliko poverenje ako pratimo igre, ali on dosta izolacije, odnosno on ostavlja njega da napada jedan na jedan i on je, ako setimo i prošlu utakmicu ovdje u Beogradu, pa malte ne da kažem. Rešio onaj ključni koš. Rešio par i ovu, mogu da kažem i ovu, da je on jedan od ključnih kako ljudi ne? U svakom slučaju. Ali ono da se vratimo na to izvođenje, je nevjerovatno da imaš četiri mala u postavi. Iskusna četiri male igrače da ne možeš da ubaciš aut, to je već onako. Da. Znači, o, sa zvone neka zvona. Zvone neka zvona za uzbor. Ali zaista, aut linije su... To je jedina kako Partizan odvio. Ne, apsolutno, Vlada, bravo. Aut linije su odvele Partizan u ovu tešku situaciju. I tu nema šta da se polemiše. Što je obično najlakši deo. Da, mislim, trebalo. U odnosu na ostale komplikovane situacije koje trener treba da rešava. Žao nam je, ali eto, propuštena je šansa da Partizan je napravljan vrlo, vrlo važan break, ali to ćemo malo za kraj emisije o daljim očekivanjima. Posle ili pre u isto vreme su krenale Crvena zvezda, Barcelona. Ja govorio, sad malo Vlado, ti malo, Saša, ajde, ti si bio čak i u areni, atmosfera fenomenalna, pa, zaista. Greota za takvu atmosferu da je protraćena, jer bilo je da se nalažem ove godine jako mlitavih i mlakih atmosfera, ali ovo je bilo onako da su i najmanju iskru oni želeli da pretvore u neki požar, ali prosto tih iskri je bilo toliko malo. Meni je bilo neverovatno u prvoj četvrtini da Zvezda, ako se ne varam, 8,5 minuta nije napravila faul. Da je prvi faul tek bio 8,5 minuta, pritom ti imaš početak u kojem primiš dva koša, jedna kontra, jedna polukontra, jednom nisam siguran da li je mogao da se pravi faul, verovatno jeste, drugi put sam siguran da jeste, i onda jedna situacija gde imaš nula faulova, Veseli na Nedović na Veselom i da tu nije faul. Bravo, to je jednostavno meni ilustrovalo nedostatak koncentracije, a prosto ne znam zašto. Bila je ovo, Evroliga je takva ove godine, pričali smo milion puta o ogromnom broju utakmica, da svako može se desiti loš dan, ali ti moraš nekog i da nateraš da ima loš dan. Znao, ako ti Barceloni dozvoliš da stekne samopouzdanje, onda će ona da odigra u skladu sa svojim kvalitetom. Znaš, recimo Zvezda, da je bila, ajde da kažeš, u ovakvom nekom samopouzdanju koji je ipak bolje nego u ranoj fazi sezone sa ovakvom igrom, mislim da bi protiv Reala ovdje imala šanse, s obzirom na to kako je Real igrao. A ovo što je Barcelona odigrala je podsjetilo na ono što je odigrala u ostalom i sa Partizanom u Beogradu. Dakle, jedna ekstremno disciplinovana utakmica, gde je jako malo padova bilo, kada je došlo do malih padova, panike nula, nego svaki timeout na vreme i to se odmah reši. Zvezda, eto, do dva minuta pred kraj nije ni prišla na jednocifreni zaostatak, a atmosfera u dvorani je bila takva kao da se igra na jednu loptu. Ali kažem, to mi je bilo nejasno u početku, ti loši početci svake četvrtine, prve tri, makar u drugoj četvrtini gde ti odlaziš na prvi dvominutni odmor, odlaze sa minus jedan koji realno nisu zaslužili, trebalo je da bude bar 6-7 za Barsu, ako gledaš kako se igralo i tok meča, i onda se kreće tako, i onda Dario Brizuela, od kojeg je to, mislim, sa takvim samopouzdanjem. Bila je jedna ona miskomunikacija Jaga i Tobija gde je on ostao sam, ali on je obično ispogađao niz nekih teških šuteva koji mu nisu toliko karakteristični. On je 28% šutirao trojke do ove utakmice i to je tad je odlučena utakmica na 30-19. Otvorio si super pitanja, pa me zanima ovo, Vlado, šta je sa malim faulovima i otvaranjem
utakmice. Da li je moguće da neko u Crvenoj zvezdi pomisli da mogu da brane samo na 1-1 bez faula, bez oštrice i ekipu Barcelone? Ja mislim da su se usta nama osušila od dranja. Koliko to treba iskoristiti na početku utakmice, poslati poruku uz onakvu ambijent, uz onakve navijače, da nema lako koša i sve kontra krene. I do osmog minuta, ko što si rekao, i dobro si zapamtio, jer je to meni ubedljivo. Ja sam pogledao jer mi je bilo... A to je ubedljivo najvažnija stvar koja se desila u toj utakmici. Da ti kažeš da imaš domaći teren bez 8 minuta faula, evo Vlado, molim te mi reci. Pa dobro, kako da, više poslati, sad. Kako više poslati ovaj poruku igraču. Slažem se, ali daj da kažem, eto, oba naša kluba imaju taj problem, ali Crvena zvezda baš protiv Barse. Moram da kažem prvo da Barsa igra zaista možda i najlepšu košarku i jednostavno oni najraznovrsnije napadaju od svih. Real ima tu snagu, oni igraju taj neki pick and roll, dva playa, naprave sve i svašta, bacaju ovim visokima i prilike zna šta mogu da igraju. Barcelona zaista na hiljadu različitih načina, sve moguće načine može i da daje i postiže i zaista lepo igraju, lopte ide, pas ide i slažem se da možda ako protiv nekoga trebaš da praviš neku taktiku, zaista su neko oni najteži, da kažemo, ovaj protiv koga nešto možeš da smisliš i da imaš neku ideju napred pre utakmice. Čini mi se da možda to dosta utiče i sad način i kriterijume sviranja tih nekih namernih faulova. Jer čini mi se da neki igrači u nekim trenucima kao krenuli bi da naprave, pa mu se čini da je vjerojatno zakasnio, da je nešto iza leđa, pa u tom nekom strahu da ne napravi taj mali faul pa da mu svira namaran, čini mi se da tu negde se gubi ta neka oštrica, jer mi pričamo, možda zamisliti šta pričaju stručni štabi, treneri, koliko puta im to ponavljaju. Tako da ne verujem da igrači nešto svesno ne žele, ali čini mi se da jednostavno taj kriterijum koji zauzele ove sudije, da čak i neka čačkanja iza leđa, jel prije sviraš nameran faul, pa zašto čovjek ima pravo da proba da... Jeli, a kako onda izbilo... Laziću to, a kako Laziću polazi za rukom? Pa dobro, neko je, dobro. Mislim, ja razumijem da on isprofilisan za to, ali mislim da je ipak stvar da si u startu spreman da žrtvuješ svoju individualnu statistiku zarad nekog cilja, timskog. Apsolutno. Tako da se to Lazić ne uspe da ih uhvati, on pa bi razumeo. Ali ako taj čovjek uspe sebe da izbaci tako brzo sa faulovima, upravo zato što hoće da pošalje poruku da nema lakog poena domaći teren publika, jer to je jedino na što Zvezda u tom momentu može se uhvati. Ne može za individualni kvalitet, to je sigurno. Niti za dužinu klupe, i to je sigurno. Znači, jedina stvar ti ostaje oštra igra na ivici faulova i atmosfera. I frka neka. Tako je. A on što kaže, nikad zapaljenija atmosfera, čak eto i tu si četvrtu četvrtinu rekao da nisu krenuli loše, najbolja prilika se spusti na jednocifreno, to bi ima dva bacanja, lopta sa strane, čovjek promašuje dva bacanja, ne daje se koš iz toga, opet vraćaš to da samopouzdanje ekipi, malo hladiš publiku, ne kažem da... Da, i bilo je i finišu treće, na minus 10, dva napada. Tako je. I onda ona trojka Jokubajtisa. Tako i... Tako je. Ali mislim i to je sad, Zvezda je već u tom trenutku je trebalo toliko toga da se poklopi već da bi na kraju došlo do preokreta. Možda da su tu smanjili na 5, možda bi bilo malo uzbudljivije, ali utakmica je zapravo izgubljena za mene početkom druge četvrtine. Vlado, jesu ti, jel ti bar se ona delovala umorno, samo mi to zanima. Pa da, ne vam kažem umorno, ovi se videlo se tačno šta hoće i kako žele da brane. Oni su uspeli Nisu uspeli da sačuvaju te, ali veći deo tih njegovih stvari koje on radi uobičajeno su negde presekli, ono je smeravanja, Saturanski je dobro čitao, spuštao se sa trećeg i tako dalje. Tako da negde u tom nekom taktičkom delu čini mi se da je Barcelona uspela, pre svega zato što su ono fizički dominantni, ima ih puno, tako da su neke stvari uspeli da smanje, da kažem, eto, efikasnost Tea u toj utakmici i čini mi se da jednostavno Zvezdi je falio, čini mi se Topić u toj utakmici, mislim da bi on mogao nekom svojom kreacijom i svim ostalim da donese, jer ipak Barcelona ima suviše dugačku klupu, suviše mnogo je tu igrača, brzo se oni menjaju, suviše agresivno su oni igrali oni to na Teu, Jago, znamo da nije toliki kreativac, on je više, jeli, nekde za sebe nešto vičega, vučega, obruč, Nedović je opet, jeli, drugačiji profil. Tako da čini mi se da jednostavno falio još neki, da kažemo, je tako tipa kreativac. I moramo kreativac da budemo, iako ga tako više nego hvalimo kakvu ima sezonu, apsolutno Teodosić prisutan, odsutan, što bi rekli, Nisam. Pa nije na 100%, meni se činilo baš... Ne, ali čini mi se da nijednu utakmicu nije bio manje u samoj utakmici, glavom i uopšte nekim svojim, jer on ima uvek doprinos i kroz neku, da kažemo, i lošiju ritam i kroz lošiji šut, on uvek ovu utakmicu nekako, totalno je to njegovo liderstvo, vođenje utakmici tih minuta, pa nek su i kraći nego obično, izostalo, tek sa tim
da kažemo Zvezda, mislim da nije imala neke velike šanse. Pa jesu, ugušili su ga stvarno, ovo što je Vlada rekao, potpuno upravo. Čini mi se, te izgubljene lopte su u većem procentu imale direktnu, kao direktnu posledicu primanja koša nego inače, jer su to bile presečene lopte gde ono, kroz reket odmah se otvara, nije bilo bačeno u aut ili kroz neku... Ovo je već zakucao. Gotovo. Dobro, to je kvalitet Barcelona. Da, mislim, stvarno su, da. Mislim, da. I treba i to reći, mislim, ali kažem da je ovo što je Milutin rekao, da se uhvatilo na frku, da se počelo jako, pa i njima padne samopouzdanje, pa vide... Pitanje je da li bi pomoglo, ali da je neko nadu. U svakom slučaju, greota što ovakva atmosfera nije ispoštovana makar jednom utakmicom, malo je provejavao osjećaj nemoći kad vidiš da je neko toliko bolji od tebe. A ja sam pitao za umor jer meni je delovalo su jako umorni, da u jednom momentu nisu mogli uopšte da trče punim intenzitetom. Hoću da kažem da ako je nekad Barcelona mi delovala iscrpljeno, delovala mi je ovu utakmicu, ali opet na tu rutinu i na kvalitet. Na pametno donošenje odluka, rutinski dobili crvenu zvezdu. Meni je žao što Gillespie nije ranije ušao, jer u poslednjoj četvrtini, okej, on će uvek imati potez vas da se svi hvataju za glavu. Utakmici očigledno, ali i mislim da je sa njime u poslednjoj četvrtini, tih poslednjih koliko, 7-8 minuta, da je odbrana delovala bolje, pogotovo na Veselom, i skok, i uneo energiju, i evo i ovaj Smart, u ključnom, za mene, intervalu meča, on je promašio dve one trojke gde je bio, mislim, dobro, i mi, evo sad, pričamo mali faulovi, dosta se svodi na to, mislim, Zvezda je imala, stvarno, jedno 5-6 otvorenih trojki koje je promašila, sa druge strane i ovaj sve pogađa i nekad se jednostavno svede i na to, ali mislim da Smart može da bude jako dobar igrač u evroligaškim okvirima. Možda sad to da kažem kad ne može... Kad još niko nije, kad se otvara, da prikazuje neke... Odmah da kažeš imaš neisto mišljenje kao u meni, ali ja bih zaista volio da pogrešim. Mislim da... Prvo ti Amerikanci koji dođu iz G lige, ja prvo što gledam kako on, da li uopšte želi da mu ovo bude posao u životu. Recimo, prošle godine, onaj Jalen Adams kad je došao, ti si vidio čovjeku, nije jasno da on sad mora to da trči, da se igra odbrana svaki pol. Neko obavezano. Absolutno je samo gledao kako što pre da ode. Ovaj mi deluje kao da se primio. I ti kad pričaš 100%, s njim, i ti vidiš, on igra odbranu, evo. Jedna od trojki Brizuela bila što se on odalje. On i dalje prvo ne poznaje direktno te igrače. Većina igrača koji su u Evropi otprilike zna šta od koga može da očekuje. Zna možda da taj Brizuela neće svaku da da 20, ali ako je dao dve, da će vrlo verovatno dati i treću. To je, on jednostavno još ne može da ima tu vrstu znanja, ali trud u odbrani postoji. Nema, čini mi se, toliko ima u određenoj meri, ali nema tih glavinjanja, što ja volim da ih zovem, koliko smo imali kod nekih igrača koji su ranije tako došli u prvim utakmicama, ti već vidiš da on da nema šanse da se prilagodi. Ne, ima istinu. Da vidimo samo ono od čega zavisi njegov plafon, da li će on igrati Evrokup ili će igrati Evroligu ili šta će biti, jeste kojom brzinom će on da počinje da donosi ispravnije odluke i da bolje razume igru. Naravno, pretpostavljam da neće uvek šutirati ovako, jer zaista on je imao oko na treningu dve trojke, nijedno nije bio ni blizu. Ja bih volao, zaista, iskreno, ja sam rekao da sam neisto mišljen po toj temi, ne vidim neke ogromne domete u Euroligi kad je ovom pitanju, ne zato što ne želim, apsolutno mu to želim, i mislim da ima jedan vrlo se osjeća instinkt napadača, ima taj lep osjećaj kako da napravi sebi prostor za šut i tako dalje, ali defanzivno mislim da je ogroman prostor. Jeste, obično treneri kažu da je odbrana želja, međutim, ipak mora u ovo vreme već da se ima razumevanje, malo... Razumevanje, da vidimo koliko će on tu... I on u premladim godinama da to tek tako može da se nadogradi i napadački da uđe u ovu rutinu, ali, evo, ja uvek volim te hrabre izjave i ja bi jako voleo i da eto, nekad u nekim sledećim našim susretima priznam da sam bio pravo. Ajmo ovako, prošli smo utakmice, malo za kraj očekivanja Partizana, Crvene zvezde, i ono što sam teo malo da iskoristim tebe kao neko ko je u novinarstvu tu i često radi na tim izjavama novinara i obrađuje pitanja novinara, koliko danas imaš utisak da se dobro treneri i igrači nose sa nekad, aj nazvaću, ne neprijatnim pitanjima, ali na pitanjima kojima možda negde ovako ne bi vole da im se upute?
tome bismo mogli da posvetimo ceo podcast jednom, ali mislim da bez da ulazim u neku generalizaciju i stvarno naši sportisti su mahom divni momci, mogu da navedem i primere, ali nekada jednostavno bez nekog okolišanja ima i suete. Da jednostavno, naravno da uvek je, kogod da je sa druge strane, a pogotovo kada su to, ne znam, da li je to sad, evo sad Željko Obradović, da li je ranije bio Deo Radonjić ili ko, naravno da kogod da je sa strane, s druge strane novinara, da zna milion puta više o košarci. Ali mi smo tu da postavimo pitanje, a njihovo je da odgovori ovako ili onako, da obrazloži, a često bude i tu nekog, po mom mišljenju, bespotrebnog spuštanja, možda i zajedljivosti, i u prošlosti su se takve stvari dešavale, i zato ja, evo, uglavnom pratim Zvezdu i sa Zvezdinim igračima sam imao prilike mnogo više da razgovaram, na primer, Luka Mitrović, Nedović. On će prvi doći i reći i odgovorite na svako pitanje. Neće, što mi novinari naročito cenimo, neće pobeći posle poraza, što je stvarno velika stvar. Recimo, bilo je pre nekoliko godina, Đoković je bio gost na jednoj Zvezdinoj utakmici i posle, naravno, pitanje Nole gledao, dodatna motivacija i šta ne, svi kao idoli je super, je Novak. Sljedeću utakmicu izgube, ne mogu setiti protiv koga, ali neočekivan poraz je bio, nije bila neka Barcelona, Real. 90% pobeglo iz slučajnice. Pa sad, ako ti je Novak idol, Novak posle poraza i s decom slika i da, ludilo da. I priča, stani tad i priča. I to je ono što mi, novinari, najviše cenimo. Nismo ni mi maloumni, nećemo mi sad 15 minuta da pričamo posle nekog teškog poraza i sve to, ali recimo Bogdan posle Italije, gde je jedna njegova utakmica koju sam siguran da ga je mnogo bolela i onoliko promašaja i u tom trenutku se činilo da će nam to biti presuda, realno. On je stao i rekao to što je rekao. Znači, to za takve stvari stvarno treba skinuti kapu i mislim da i, naravno, izuzeci postoje. Ne kažem ja sad da su svi novinari bajni i da mi uvek sa dobrom namerom pristupamo, ima i drugih primera, ali veri mi, pogotovo ovi novinari koji su stalno tu. Znači, mi smo svi manje više na istom zadatku. A to je da ljudi prate košarku, da gledaju to i da dobiju odgovore na pitanje koje ih zanimaju. Jer sad, ne znam, Nikola Jokić neće da daje izjave srpskim medijima. Što je bilo aktuelno, mislim, pred svetsko i onda se to sad nešto malo poboljšalo. Sad, Nikola Jokić je verovatno naš najbolji košarkaš u istoriji. Ne daješ ti Saši izjavu, nego daješ za tih 5 miliona ljudi koje zanima da čuje šta ti imaš da kažeš, došao si tu, pogotovo kada igraš za reprezentaciju. I veliki problem je, i onda pogotovo kada vidiš način na koji se košarkaši ophode, neki košarkaši ophode prema novinarima u NBA ligi, gde su drugačije definisane obaveze, onda imaš istog toga Adetokumba koji ne da ni jednu izjavu posle utakmica grčke reprezentacije, što je neprofesionalno. Da, znači, tamo gde moram, tu sam, E, i zato mi posebno cenimo ovako, evo, sad sam se raspričao, super je tema i treba svako da čuje, jel tako, i tu drugu stranu i vaš ugao novinara koji nije lak, ali opet moram da stanem u odbranu negde malo, nije to čak ni u odbranu, nego više s razumenjem, nadam se i Vlado, evo i ti reci svoje mišljenje, da nekad trenerima, igračima, jednostavno adrenalin je prešao sve limite, toliko još ne mogu da slože utiske poraza, puls na 200, u nekom momentu samo razmišlja da se sprema sledeća utakmica, sad treba onda posloži sve odo. I tu uvek ima nekih kompleksnih situacija u samom ekipi, uglavnom posle teških poraza, i onda neka to pitanje zaista ume da padne jako teško. Ne opravdavam, slažem se, profesionalci su. Ne, ja bih samo volao, znači da bude... Ali i novinari, hoću kažem, moraju da imaju razumevanja za nekad teške momente u kojima prolaze. Pa koliko puta. Jer sva reflektori su na njima, nisu na novinarima. I to je onda jako teško nekada ishandlovati. Ne znam, Vlado, da li ti... Imamo, naravno, mislim, ja pričam za sebe, naravno imam razumevanja 1000 puta. Neki igrač za kojeg znam da je super i da će uvek, ili, ne znam, neće odgovoriti na poruku, neće hteti to, posle utakmice će proći to. Samo kažem, kada nešto postane tendencija, i prosto mislim da se podrazumeva i učitava se loša namera novinaru ukoliko nije postavio pitanje
koje je penal, ajde da kažemo, ili koje je ono, sve cveće i ružno. To je... Po mom mišljenju, u granicama korektnosti treba da bude sve što je u vezi sa košarkom. Tako je, apsolutno. Ako te ja, ili bilo koji drugi kolega pita, ne znam, evo, pričali smo o Radi. Mislim, ženu su napali, ona je pitala, ako se ne varam, ne znam za kojeg igrača bila, za Željka, što pa, nisu igrao. Pa vi bolje znate, ko ja to igrao? Nisam ispratio. Što, ko nije igrao, da li je to bilo... Kaminski, ja mislim. Nije, bili su, da li je bio Tristan i još neko, i Andjušić ili Aramaz, nisam siguran. Tako nešto. Ali jasna implikacija pitanja nije bila, bilo je pitanje da li su povređeni, da li je nešto u tom smislu ili je vaša odluka. Znači, tako da u tom pitanju, na primjer, ja ništa loše nisam vidio. Ali doživljavao sam i ja gomilu situacije, pa sećam se svoj prvi Final Four, ono u Laktašima, ja potremam, ono smišljao pitanja 100 godina kako da to bude. Ali, znaš šta? To je ovo, Partizan, Zvezda, to je sve posljedica i jako nezdrave atmosfere koja vlada. I ti sad vidiš, evo, mi sad ovo pričamo, ja ti garantujem da će se naći neko ko će iseći ovo što je rekao vlada, jer sam rekao ja, jer sam rekao ti, reći će vidi ga ovaj. Dobro, to šta je zato priča, što... vidi ga on i on mi je neki profesionalac, novinar, jer jednostavno ti ne možeš, a pogotovo kada su tenzije sada kakve jesu. Što mislim da je potpuno umobolno, pogotovo kada vidiš kako se ti momci među sobom ponašaju. Eno, imali smo Sveropolos koji priča sa Željkom, Panter i Lazić koji su bili saigrači, pa i taj Panter kaže da mu je Zvezda oživela karijeru kad ga je Šakota ovde vratio. I mislim da bi u tom smislu trebalo navijači više da se ugledaju na igrače i da tako i komentarišu, jer mislim stvarno da nam ništa ovo dobro neće doneti. Jer ti više ne možeš da kažeš, da napišeš, a da te neko automatski ne obeleži i da, ono, po društvenim mrežama ovako i onako, veruj mi da mi je, kao, evo, ovo malo što smo pričali pre, video si, rekao si koje podatke, koje igrače izvlačim, koliko volim tu košarku, veruj mi da mi je malo ogadilo. Dobro, da, ogadilo to je jedna tema koju, ali znaš kako, moram to da tu zaustavim, jer to možemo da sad odemo u narednih dva sata. Može, zato sam i rekao. Nego, znaš nešto, ja ne bih da pričamo o drugima, nego da svojim primjerom ipak pokazujemo da to može drugačije. I to hoću da sada se vratim na vladu, recimo, evo, pomenuo si Radu, to je jedan, da kažemo, je li tako, legenda novinarstva. Ja to tako ne doživim kao eto, što možda neki ljudi dožive da je tu došlo konflikt, jer ja podrazumevam, jer sam sam takav nekad da u nekom užarenom atmosferi nisam blag, nisam tih, ja to učim od mog divnog vlade, domaćina, kako da budem nekad miran, optimističan, jer me nekada emocije povuku. I onda meni ti razgovori i takve reakcije, pogotovo Željka, nisu prenaglašene, a mnogi to kažu da je prenaglašeno. Nešto evo, bilo. Recimo, konkretno, ti znajući Željka, jel ti to isto tako doživiš ili smataš da Željko bukvalno je prenoćio sutradan, bi totalno drugačiji odgovor dao, što meni isto u startu imam razumevanja za ali to. Ali nije meni, izvini, samo molim te, Vlado, nije problem tu u Željku. Ne, nisam ni rekao da je, ne, u interpretaciji. Ali nije problem novinara, niti sad tvoj, moj, toliko Željkov odgovor, koliko je sad percipiranje Rade i njeno razvlačenje, kao eto, ona je sad htela da ne znam šta napravi tu neku pometnju, postavlja pitanje koje su... A pitanje je, mislim, najnormalnije, da li su taj igrali, zbog povrede nisu igrali, mislim, znaš, i kada dođemo da se od takvih pitanja pravi problem i pravi neka fama, pa šta će biti kada novinar, što je isto deo posla... No, ali pitanje je ko pravi nekad, to taj problem, znaš, i famu, i to je isto važno. Tako, znači. I to je tačno, dobro. Pa ja bih to, ne, ništa, ja bih baš to, samo da potvrdim. Jednostavno, eto, krenuli smo na tu temu, pa jednostavno, čini mi se da problem prave neki drugi ljudi. Ja mogu da kažem, eto, nažalost, imam toliko godina koliko imam, znači, pamtim ono prošli milenijum, znači, mu Rada još radila kada je Željko igrao. Znači, oni imaju odnos i relaciju još, znači, davno je bio prošli milenijum. Znači, oni imaju taj neki odnos, oni imaju taj način razgovora, i njihov način razgovora kad neko sad drugi komentariše, može da komentariše ovako ili onako, ali treba samo da zna da se oni znaju preko 40 godina i onda će mu biti neke stvari lakše, drugačije tumačiti i sve ostalo. Mislim da je samo tu problem, tako da ne treba od ja toga to praviti doživam, nešto. Ja to tako doživam, kao sad neko koji je u braku 30 godina, ne može tu sve da se klima glavom, hihi, uvek tu ima neka tako malo kontraargumentacija, ali to ako negde ima neko uzajemno poštovanje, ko što zaista vidim tu ogromno poštovanje. Željko na konferencijama za medije sa novinarskog aspekta, on daje mnogo mesa. Znači on... Pa to je super. Da, ne libi se da priča o što neki treneri, na primer, ne govorim sad samo u kontekstu provokativnih pitanja, pošto imaš trenera
ljudi vrata ništa ne kažu. Da. Znači, ja mislim da Isteropoulos... Ti ništa tu ne naučiš, nego to bude igrali smo agresivno, nismo dobro igrali odbranu, gotovo. Znači. Evo ja ću a reći... Željko, ti kad ga slušaš, mislim, okej, okay, naravno, gledamo i ove seminare i to ima i na YouTube-u, ko hoće, može se edukuje košarkaški koliko hoće, vidimo u stvari tek tad koliko je on znalac, ali i za ove koji površnije prate, ti samo pogledaš konferenciju i već ti tu neke stvari budu jasnije. I prosto mislim, kada bi više trenera zauzelo takav stav, znači, objasni ljudima koji ne znaju, razumem da ne mogu da se otkriju neke taktičke varijante, scouting, detalji, ali neke stvari se mogu reći tako da se objasni i približe ljudima. I vraćam se na ono što nam je svima i cilj. Ja ne mogu iz novinarske perspektive da tvrdim, vi ste toliko tu mnogo i stručni i duže i vični da date ocenu, ali ja mislim da su Sveropoulos i Željko vrlo korektni prema medijima, konferencije za štampu su vrlo smislene, složene, ne vidim da niko tu odrađuje čisto radi reda, neretko čak i evo, ajde ja možda više Sveropoulosa naravno ispratim, jer radim pa prosto moram, deluje mi da zaista želi... Željko je i bolji jer je emotivniji, znaš, Sveropoulos je... Pa, ne bi se tu složio. Samo je tehnika, jako veliku emociju vidim kod Sveropoulosa na konferencijama, samo što mislim da drugačije ispoljava, možda da. Željko to više našem balkanskom mentalitetu. I jezik je to. I jezik, jel tako? Ali Sveropoulos isto želi interakciju, želi da uđe, neretko mi je neverovatno koliko ima strpljenja i vremena da to traje toliko, obzirom da zna da mora u već... Tako, u hotel, na spavanje, ne znam, sutra utakmica, tako da eto, poželećemo da to sve bude i u očima drugih ljudi što relaksiranije, da uživaju u košarci, jer mislim da smo privilegovani da sve ovo imamo. Za kraj, Saša, imamo ono čuveno pitanje, četiri ekipe na Final Fouru, sve što su gosti se približavaju kraju, bit će im lakše, ali evo, ipak ima 9 kola, mislim se još uvek ništa ne zna. Mislim, ja sam mislio da će Panathinaikos imati katastrofa sezonu i baš sam prijatno iznenađen, ali nisam siguran da li bih stavio... Radio sam intervju sa Vladimirom Lučićem pre nešto više od mjesec dana i baš smo pričali ko će na Final Four. Ajde da kažemo Real, dobro, Barca, Monaco i Fenerbahče. Dobra kombinacija. Tu je. Vlado, imaš da se ga pitao pre mjesec dana, rekao bih sigurno Partizan. Ali sad, ako ne dođu do prednosti domaćeg terena, tu je uvek 50-50. Pa vidi, tu ima još jedno pitanje, svi da dođu do play-ina, ideš na Real Madrid, veliki problem, da. To je sad za analizu, ali... Stavio bih Partizan u Zagradi, onako kao pet. Umjesto Fenera? Da. Dobro. Vlado, imaš još nešto pitaš našeg gosta? Samo reći, ili ovakve ekspertske ove goste, zaista, ono, kažem, eto, uvijek me se iznenadi, uvijek je lepo, uvijek je bilo prijatno, hvala. Hvala i meni isto, malo sam se zažario sad. Ne, zašto, Saša, bilo super, lepo. Baš lepo i ja mislim da je jako interesantno gledacima da čuju i vašu perspektivu i negde kako vi doživljavate i vaš posao i odnos prema košarci. Hvala ti na gostovanju, bilo je zaista zadovoljstvo. Hvala, nadam se da ćete me zvati opet. Hoćemo, poštovani gledaoci, veliki pozdrav i vidimo se sljedeće nedelje.